Tokom protekle noći u Zadruzi 4 je održana žurka za pamćenje, a za sjajnu atmosferu bila je zadužena Ljupka Stević. Iako su gotovo svi bili oduševljeni Ljupkinim pojavljivanjem, Marko Janjušević Janjuš je imao ružne reči za nju. Ovde su sve kurve i švalerke, jebem im ja majku, jebu se sa likom koji je oženjen, a posle im đavo kriv, prokomentarisa je Janjuš tokom žurke protekle noći. Ovo je Ljupku veoma naljutilo, pa je otkrila da je ranije pružao podršku, a sada je pljuje, što mu pevačica sigurno neće oprostiti. Janjuš je jedna džukjela. Kada se sve desilo sa Simićem, na Instagramu je napisao: legendice moja, šta se to desilo? Sada me javno pljuje, neka gleda svoje dvorište, očigledno je besa na mene jer je Maja Marinković je videla šta sam uradila, pa se osilila i raskrinkala ga na društvenim mrežama. Džukjela obična, jebaću mu mater kada izađe iz Zadruge, ološ jedan vedeni. Ne bi me čudilo da on to ni ne misli, već da je to tako rekao da bi bio u realitiju u centru pažnje. Očigledno mu treba reklama, on nije ni M od muškarca kad tako vređa jednu ženu. Klošar, rekla je Ljupka Stević. Maja Marinković, sa kojom je Janjuš prevario svoju bivšu suprugu u Zadruzi 3, bila je oduševljena komentarom pevačice te je javno podržala. Tako je, kraljice, sve si u pravu, ljubim te puno, napisala je Maja na svom Instagramu.